Magistar farmacije i nutricionizma Ana Lipovac kaže za svoj program pravilne ishrane Feta Fry da je ishrana za celu porodicu. Tačnije, ishrana koja se sprovodi u okviru porodice gde svi jedu istu hranu. Danas razgovaramo sa jednim dečakom o tome kako je on prihvatio osnovna načela programa Feta Fry i kako ih primenjuje. Program ishrane Fat Fry jeste ishrana koja je prilagođena cijeloj porodici. U mojoj praksi često mi dolaze, da kažem, muž i žena, dolaze mi cijele porodice, a najviše se radujem kada vidim da dolaze i, da kažem, mlađa pokolenja, kao što je danas moj gost, Stefan Volk, dečak koji ima 9 godina, koji je došao zajedno sa majkom kod mene. Deca uče kroz porodicu. Dakle, ono što rade roditelji, to će raditi i deca. Znači, jedan napor koji roditelji treba da urade jeste u stvari to da i oni isto sami rade i prate neke stvari i neke dobre navike prenose na njih. Stefane, dobro jutro. Dobro jutro. Kako si? Hvala što si došao jutros. Htjela sam da te pitam, znači mi smo se družili tako par mjeseci, nisam te vidjela jedno, da kažem, vrijeme, jesi neke stvari zadržao, šta ti se dopalo, eto onako mi prosto kaži, kad pominješ zdravu ishranu, šta kažeš mami, na primjer? Uglavnom mi se sviđa subota zbog ručka i uglavnom su mi svi obroci ukusni. Aha, to je jako važno da ne jedeš nešto, da se mučiš, jel' tako? Šta najviše voliš subotom? Ručak, zato što subotom jedem suši za ručak. Aha, o, ti si jedan modern, da ja sam to malo zaboravila, da. Dobro, pored sušija, šta još voliš? Voliš špagete, jel' tako? Da. Voliš krompir, voliš, da. Miso voliš. Da. Jedeš i voće? Jedem, da. Svako jutro. Svako jutro. Da. Šta si još naučio, recimo? Šta ti je jako važno ujutru kad ustaneš? Da pojedem tu voćnu užinu da bi ceo dan imao energije. Da li si se navika, ono što je jako važno, voljela bih da kažeš i drugoj deci da ti se sviđa naš hleb, jel tako? Da. Šta ti se sviđa u našem hlebu? Pa pogotovo zato što ima puno žitarica i ne trebam puno da ga pojedem. Mm-hmm, on te brzo zasiti, jel tako? Šta ti je, recimo, omiljena salata? Ajde to da te pitam. Salata? Da. Omiljena salata mi je salata sa mandarinom. Koristim ja neki miks salata i u to stavim sirće, ulje, so, onda po njemu iscedim malo mandarine i stavim mandarinu. Hvala što si bio jutro sa nama. Nemoj čemu. I prenesi sve te, da kažem, dobre navike svojim drugarima. Hoću. Da važi? Da.